I veliki pozdrav svima, Pavo je ponovo ovdje i nastavljamo sa tech delom kanala. Stiglo mi je danas nešto veoma lepo, nešto što će svakako poboljšati utisak gledanja klipova, to je mikrofon, kondenzatorski mikrofon, odnosno ona mala bubica koja, moram reći, nije uopšte toliko jeftina s obzirom da je reč o bubici, ali opet neki best buy za svoju cenu. Ova dva koštaju $40, uzeo sam dve i mislim da je to i više nego dovoljno za neku petu četvrtinu, za intervju ili bilo šta. Da ne dođem više, hajde da otvorimo ovo, da imamo šta smo dobili to unutra. Inače, nisam neko ko voli noževima da otvara pakete, volim ono sve da kidam, da puca sve. Ajme. Da, to je to. Evo ga, jedan. Evo jedna mala stvarčica koja se dobije uz njega, vidjet ćete kasnije šta, o čemu je reč. I evo ga drugi. I još jedna, opa, malo se kutija. Dobro, i još jedna ista stvarčica koja se dobije uz njega. To je to. Ok, boja BYM1, svi ga hvale, zaista svi ga hvale i nadam se da će i nama dobro da se pokaže, pa hajde da vidimo šta ima unutra. Ok, otvaramo za početak ovaj prvi. Znači, evo kakav je mikrofon u pitanju. Verujem da oni koji se bave koliko toliko YouTube-om da znaju već o čemu je reč. Opa, dobro iskustvo od pakivanja. Ovo ne neće trebati. Evo ga. Znači, manual kako se koristi. Ni to nam neće trebati, nismo toliko zatucani. Da imamo što imamo unutra. Ok, sam mikrofon. Imamo ovo čudo. Dobro, i ovo znam kako se koristi, nije mi potrebno. I ovdje imamo... Da. Imamo ovo čudo za pacove, što ja se nadam da nije bilo negde sa pacovima, ali nema veze. Ovaj za drugi ulaz, imamo ovu kačaljku malu, imamo bateriju i imamo ovaj sonđerčić za snimanje na vetru. Evo sad ćemo da izvadimo sve, da se bolje vidi. Samo ove. Znači, evo je baterija. I mnogo lepa kutija, mnogo lepa ova vrećica. Zaista dosta mi se sviđa kako izgleda. I kontam da ću stalno nositi u ovoj vrećici. Ok, baterija, ulaz, drugi ulaz, koji može, evo kako to izgleda. Evo ga. Ovo nam zaista neće trebati, ali nema veze, sačuvat ćemo za svaki slučaj. Ovo, hvataljkica, ova mala za, ne znam, za neku majicu da stavim, ne znam ni ja. I kažemo ovaj sunđerčić koji ide na vrh mikrofona. Zbog vetra. Dobro. Evo ga taj mikrofon, ono što mi se strašno sviđa kod njega, što je predugačak kabel, ima 6 metara. I također može da se koristi i za neki DSLR fotoaparat i naravno za telefon. Ako koristite za kameru, odnosno taj fotoaparat, samo idete gore, uključite ga. Naravno treba baterija da bude unutra. Ako idete za smartphone, samo idete dole i... Biće super. Baterija bi trebala da ide ovde, samo da skontam. Ovo malo čudo me nervira, ne znam ni šta će tu. Ok, gore ide plus, dole ide minus. Eto ga, to je to. Samo da vratimo i zavrnemo ovo. Spreman za korišćenje. Također, kao što ste videli, uz ovaj ceo paket se ne dobija samo ovaj sunđer,
već sam poručio i ovo malo čudo, odnosno kao gift je bilo, da li hoću ovo ili stalak, pošto stalak već imam, uzeo sam ovo, tako da ovo se stavlja također kao i ovaj sunđer na vrh. Ja se samo nadam da nisu neke mačke stradale zbog ovog, poznavajući Kineze jesu. Dobro, ne vezi. Evo ga, kako bi to trebalo da izgleda, samo što ne bi baš ovako, nego nešto na gore da ide, ali totalno se spljoštilo u putu. Da, upravo mi je ispalo. E, savršeno. Znači, sve što smo dobili jeste, kese nam ne trebaju naravno, sve što smo dobili jeste ovo. Sad ću da vam stavim i ovo da vidite čisto kako to treba stoji. Znači, to bi trebalo stoji ovde. Ajde, evo ga. Tako. Ajde vidimo kako to stoji na meni i kako se čuje zvuk. Test 1, 2, 3, ovo je zvuk sa telefona. 1, 2, 3, proba, ovako zvuči, prelazimo na ovo malo čudo. Evo ga, proba sa ovim malim mikrofonom, proba 1, 2, 3, ne znam kako zvuči, zaista evo sad prvi put stavljam na sebe, kao što vidite kabel se ne vidi, što je svakako dobro, s obzirom da je predugačak i evo koliko mi je još kabla ostalo, sad ću da demonstriram. Mnogo kabla. I to bi bilo to što se tiče ovog klipa, ako vam se svidio klip, obavezno lupite like, ako imate namjeru da kupite ovakav mikrofon, imate dole u opisu klipa link Voja BY-M1. Za sad se ok pokazao, poslušao sam kako zvuči i zaista onako zadovoljavajuće, vidjet ću kako to izgleda na kompu, tako da ono, bit će sigurno i bolje. Tako je, to bi bilo to, hvala što ste gledali još jednom i pozdravljam vas, Pavi.